Dame i gospodo narodni poslanici, gospođo predsedavajuća, gospodine ministre, sigurna sam da vi i vaši saradnici, da vam je poznato da se LDP od osnivanja zalaže i insistira na modernizaciji obrazovanja i da smo uvek isticali da je za nas osnovni cilj obrazovanja zapravo ulaganje u ljudski potencijal, da je to važno, naročito uzimajući u obziru činjenice da je faktor vreme prilično protraćen u ovoj zemlji, kao i materijalni resursi, kao takođe važan faktor. Koristili smo svaku priliku da istaknemo važnost obrazovanja. I gotovo da nema zakona, naročito kad su to ekonomski, finansijski zakoni, zakoni o budžetu, pa evo i ova prethodna rasprava o porezima, jedino se moglo čuti iz klupa LDP-a, a to možete poveriti nekom od vaših saradnika i da proveri, i pitanja o obrazovanju. Naime, istakli smo da kako je moguće, odnosno nelogično i nenormalno je da zemlja ima višak prosvetnih radnika, a da je pri tom obrazovna struktura tako loša, i vi ste naveli u obrazloženju zakona da je po poslednjem popisu ta struktura 46% zapravo stanovništva ili nema uopšte osnovnu školu ili samo ima osnovnu školu. Ovo vam govorim zato što bih htela da počnem raspravu i smatram da je to jako važno. Sa rasvetljavanjem odnosa, celokupnog odnosa i prema ovim zakonima o obrazovanju i generalno prema prosveti. Naime, kakav je taj odnos, evo na kraju krajeva pokazujemo i mi ovde u parlamentu. Naime, spojena je rasprava i osam, dakle, zakona, od toga su četiri iz obrazovanja, osnovno, srednje obrazovanje, obrazovanje odraslih i osnove obrazovanja, zatim dva zakona iz nauka, jedan zakon o učeničkom i studentskom standardu i jedan zakon koji se odnosi na plate prosvetnih radnika, sve je spojeno u jednu raspravu, pritom samo ova dva zakona, osnovnom i srednjem obrazovanju, jedan ima 101, jedan ima 106 članova, ali sve smo to objedinili u jedan lonac i vreme za raspravu je bilo 5 sati nakon toga, a inače bi po poslovniku za svaki zakon imali pravo po 5 sati da govori, što znači da bi poslanici imali pravo 40 sati da raspravljaju ovim zakonima. Naravno, ja mislim da je to nepotrebno, ali smatram da je nekim zakonima bilo potrebno posvetiti i tu pažnju od 5 sati. Umesto toga, kao neku veliku stvar i pohvalnu stvar, dobili smo produžetak vremena od 10 sati. Samo želim tu jednu iluziju da je to sad neki veliki pomak, jer recimo juče novinarka RTS-a, pošto ovo je bila poslednja vest, vest o zakonima o obrazovanju je bukvalno bila poslednja vest na RTS-u, a novinarka je kao jedan od velikih uspeha rekla to da nam je dozvoljeno da govorimo 10 sati, iako smo zapravo po poslovniku imali pravo 40 sati. Eto, samo je i to jedan od odnosa. Kad govorim o odnosu, hoću da kažem da smatram da je bilo važno da ministar prosvete prisustvuje i sastancima o paketu ekonomskih mera, odnosno antikriznih mera koje se usvajaju. Jer upravo LDP 2008. godine, kada smo predložili antikrizne mere, smo kao osnovne mere, pored smanjenja javnog rashoda i transformacije preduzeća, pored stvaranja uslova za opstanak i razvoj privatnog sektora, predvideli i investiranje u obrazovanje. To je za nas bilo jako važno. Da se barem delimično ovi predlozi razmatrani ili bili usvojeni, mi danas ne bismo bili u ovakvoj situaciji. Drugo, taj odnos prema ovim zakonima
se ogleda i u tome da je danas ovde ministar usamljen, dobro, sa svojim saradnicima. Ali nema članova vlade, nema premijera, nema prvog potpredsednika vlade. I mogu da vam kažem da za ovih godina, volela bih da me demantujete, da zaista nisam čula od predsednika Republike ni jednom, premijer je spomenuo možda u ekspozeu obrazovanje kao jednu, kao jedno pitanje, niti prvog potpredsednika, prosto niko ne uvažava, niko ne uvažava to važno pitanje. I to je, mislim, taj naš osnovni problem. A podsjetiću vas, gospodine ministre, kad ste vi bili opozicioni poslanik, ja sam u to vreme bila predsednica Skupštine, jedna druga vlada, vlada Zorana Đinđića, kad su se usvajali ovakvi zakoni, pa bilo da se radi o zakonu o osnovnom obrazovanju ili o zakonu o visokom obrazovanju, cela vlada je bila prisutna, a premijer Zoran Đinđić je učestvovao u raspravi od početka do kraja. Dakle, nije samo neki prigodan uvodni govor održao, nego je bukvalno bio od početka do kraja tu i zaista je koristio takođe svaku priliku da javno kaže koliko je važna reforma, odnosno modernizacija obrazovanja. E, sad bih mogla da kažem u šumi ovih odredbi i zakona, naravno da neke stvari postoje pozitivne, prosto bi bilo, zaista to bi već bilo previše da nije ništa pozitivno. I to je ono što su i uglavnom moje kolege uglavnom pominjale. To su recimo odredbe o uvođenju mreža srednjih škola, to su odredbe o učenju na daljinu i kod kuće, to su odredbe o inkluziji, o osipanju, o uvođenju školskih vežbaonica, o obaveznoj velikoj maturi, i tako dalje. Ima i tih pozitivnih odredbi, ali to za nas nije dovoljno. Znate zašto? Zato što mi i te pozitivne odredbe zapravo vidimo samo kao stihijska rešenja. Nema tu suštine, to je više forma. I nema nikakvog entuzijazma. Ja moram da kažem, gospodine ministre, mada mi je malo neprijatno, ali već sam to podelila sa kolegama, vaš govor koji je trajao duže od sat vremena, meni je zaista ličio na čitanje izveštaja o vodostaju, i to u redovnoj situaciji, ne sad kad nam prete poplave. A pri tom, da stanje bude gore, ja znam da vi niste loš i da možete da budete vešt govornik. Znači, nema entuzijazma. I to je ono što je problem. Nakon vlade Zorana Đinđića zaustavljene su reforme i ugušen je taj entuzijazam. I mi se od toga još uvek nismo povratili, dame i gospodo. Da se vratim opet na pozitivne odredbe, ali ne bi ih dalje nabrajala, nego da kažem da one nisu dovoljno dobre, čak ni one nisu dovoljno dobre, ne samo zato što se predlažu po nekoj inerciji, već i iz razloga što su, najblaže rečeno, predviđa sporovozna realizacija. Evo pogledajte, recimo, rekla sam, uvođenje mreža srednjih škola. Zakon je bio povučen, bio je u proceduri godinu i po dana, pa je povučen. Vi ste u novoj vladi već godinu dana ministar, ponovo. I sad nam vi kažete da vam je potrebno još dve godine i sa ovih prethodnih, znači tri i po godine da se isprojektuje ta mreža srednjih škola. Isto tako je sa podzakonskim aktima. Uglavnom su vam potrebne dve godine. Još gora stvar je, i onda zamislite kako ćete se vi osjećati kao ministar. Znači, bili ste već pet godina ministar, još su vam potrebne dve godine da se uvede mreža srednjih škola i onda ćete moći reći, moj rezultat je da sam za sedam godina uspeo na čelu svog ministarstva da isprojektuje mrežu srednjih škola. Još je gora situacija sa velikom maturom, tu se predviđa rok od pet godina. Znači, vi ćete moći da kažete, trebala mi je bila mi je potrebna decenija da bih uveo obaveznu maturu. Pa priznaćete da je depresivno, barem tako meni izgleda. Takođe predviđate za Agenciju za vaspitanje i obrazovanje, to je jedan
jedno novo telo koje se uvodi. Prvo se postavlja pitanje da li je to telo zaista i potrebno. I to pitanje su postavili i drugi, između ostalog i sindikati, kojih da nije bilo, to da vam kažem, tako reći se ne bi znalo ni da se ovi zakoni o obrazovanju usvajaju, nego su oni ipak skrenuli pažnju sa nekim primedbama na usvajanje ovog zakona i mislim da je to dobro. Dakle, pored tih sporovoznih rešenja, tu je takođe tu bih takođe rekla da zašto je to tako štetno. Ja ne znam da li vi znate da u 21. veku 10 najprofitabilnijih, znači najplaćenijih zanimanja u 20. veku apsolutno nisu postojale. Na primjer, jedno takvo zanimanje je optimizator za pretraživanje na internetu. To naši studenti, naši đaci verovatno i ne znaju. A kako će da znaju? Mi smo doneli strategiju do 2020. bez svesti da je upravo, i dobro, nije loše da smo mi planirali nešto do 2020. ali bez imalo svesti o tome da su najdinamičnije promene civilizacijske, globalizacijske u 21. veku upravo u sferi komunikacijske, popravljanja komunikacijske i obrazovne strukture stanovništva. Gospodine ministre, to je ono što nedostaje. I zato nema ni entuzijazma i zato nema ni dovoljno suštine. Pored toga što su, rekao što je ova realizacija tako sporovozna, ono što nije dobro jeste jedan pogrešan pristup da se umesto u ulaganje i investiranje u obrazovanje, na obrazovanju štedi. Vi kažete, rekli ste, nisu ekonomske prilike i znamo mi svi da nisu ekonomske. Ali kad su bile ekonomske prilike? Pa nisu bile ekonomske prilike ni početkom 19. veka kad je ministar prosvete bio prvi ministar prosvete, Dositej Obradović. Što bile su ekonomske prilike? Pa je napravio pomake. Nisu bile ekonomske prilike ni kad je Zoran Đinđić bio premijer. Bili smo, sve je bilo devastirano, i institucije, i infrastruktura, i zaduženi, prezaduženi, pa su reforme započete. E, a evo vam primjeri kako se štedi u obrazovanju. I vi ste zapravo deo tog paketa, a to je pogrešno. Znači, prvo to da se broj učenika u učionicama može biti do 30. Iako je i struka podržala predlog za 25, iako je to i evropski standard, mi smo ipak predvideli taj standard do 30 učenika sa vašim obrazloženjem da škole nemaju kapacitet, da nema dovoljno učionica. Prvo, možda neke škole sigurno imaju. Znate, tamo gde sam ja završila, ima 6-7 osnovnih škola, u vreme kad sam ja učila osnovnu školu, to je bilo pre 40 godina, bilo je po 7 odeljenja. Danas ih ima po 4-5 u tim istim školama. A ne verujem da je moj grad nešto, sad neki izolovani primer. Pa i sami kažete da se, i svi znamo da se smanjuje broj učenika, da ove godine 6800 učenika će manje upisati srednju školu zbog pada nataliteta. Ali gledajte, evo ja nudim konkretan predlog. Zašto niste, da biste barem pokušali, zašto niste odredili da taj maksimum bude 25 sa izuzetkom da one škole koje nisu u stanju da obezbede materijalni uslov, odnosno učionicu, da one mogu taj broj podići do 30. Zar to nije bilo realnije rešenje? Šta fali tom rešenju? Dalje, gde se štedi? A to je katastrofa. Na obuci prosvetnih radnika, jer to ulazi u onih samo 6% od ukupnog budžeta za ministre. Na ukidanju fonda za talente. Otvarate tu agenciju za obrazovanje i vaspitanje pod znakom pitanja da li je potrebna. Ja znam za ovaj zavod za unapređenje nastave da on i među prosvetnim radnicima i u nevladinom sektoru i među firmama koje se bave obrazovanjem važi za vrlo konzervativan. I ja, meni je jasno da ne može jedno konzervativno telo da sprovodi modernizaciju, prosto nije logično. Ali pitanje je da li je opravdano ovo
otvaranje ove nove agencije, a pritom i razume možda i da ovaj fond za talente nije dao rezultat, ali trebalo je onda nešto promeniti u načinu rada. I gde još ušteda? A to je stvarno sramotno. To je na stipendijama učenika, gde se povećava zahtev od proseka sa 8,5 na 9. I to, mislim, zato sa obrazloženjem da se povećao broj studenata koji imaju prosek iznad 8,5. Enormno se povećao za 10.000, verovatno. Pa čekajte, zar to nije dobro? Zar ne bi trebalo nagraditi? Zar je moguće da smo toliko propali da ne možemo, i pazite, išla sam na vaš sajt da vidim koliko iznose te stipendije. Mesečno 6.100 dinara i isplaćuju se 10 meseci, a ne 12 meseci. Pa je li to nije sramota? Pa to nije poraz? Obrazo. Pa sa 14.000. Predstavnici vlade. To je 14.000, pa znate koliko? Da, to je ogroman novac. 14.000 studenata puta 6.100, to je sigurno. Dalje hoću da vam kažem da ste, sad ne znam da li je ta informacija tačna, prosto sam se informisala iz medija. Za PISA testove. Na jednom mestu sam videla da ove godine se neće polagati jer smo zakasnili da sa rokom. Možda nije tačno, mislim, znam kakvi su mediji, isto to je posebna priča. A drugo, da nema novca. Onda dobro, to je dobra stvar. Ali kad sam već spomenula te PISA testove, hoću da kažem da i to smo, kao što znamo, na dnu lestvice evropskih zemalja, da smo kao rešenje da bismo popravili taj rezultat pronašli jedno solomonsko rešenje da smo naučili đake kako da polažu taj test. Morala je posebna obuka za to, a faktički na taj način mi samo zavaravamo sebe. Zar nije tako? A najslabiji rezultat u tim PISA testovima su učenici pokazali kad je trebalo povezati znanje iz dva predmeta ili više predmeta. To znači da nešto nije u redu sa načinom učenja. Nije dovoljno samo šta će deca da uče, nego je mnogo važno i kako će deca da uče. Dalje, nedostatak je nedovoljno je obraćena pažnja na informatičku pismenost. Postoji odredba, recimo, da su škole obavezne da imaju svoj sajt. Ali hajde da vas pitam, šta mislite, koji je procenat prosvetnih radnika koji, recimo, umeju da naprave sajt ili da urede sajt? Verujte mi da, pošto imamo i dosta članova u LDP-u prosvetnih radnika i da imamo informacije, prosto i trećina kluba LDP-a su profesori, oni koji se bave obrazovanjem, da se može čuti informacija da su nekad deca kompatibilnija sa računarima nego što su to njihovi nastavnici. I tako se gubi autoritet nastavnog kadra. Ali to je opet ona priča o usavršavanju nastavnika i o toj potrebi da je važno za to izdvojiti više novca. I znate šta, na kraju bih rekla da ono što je ključno, da mi ne možemo da se takmičimo sa jeftinom radnom snagom, da je naša jedina šansa da se takmičimo sa kvalifikovanom radnom snagom. A pogledajte činjenice, juče je otvorena, ne znam, fabrika čipsa. Pre toga u ovoj godini je otvorena jedna fabrika kartona, jedna fabrika za proizvodnju kablova, jedna fabrika za proizvodnju selotejpa. Hoću da vam kažem da su to proizvodi sa najmanjom složenošću. I to govori koliko smo mi zapravo u zaostatku i koliko je važno modernizovati obrazovanje. Znači, ove zakone, pravo da vam kažem, da smo u 20. veku, ovo bi bilo možda zadovoljavajuća i solidna rešenja i mi bi ih podržali. Ali pošto je ovo 21. vek, Liberalno-demokratska partija zaista ne može iz svih ovih razloga
počev od samog odnosa prema obrazovanju, preko toga da nema suštine, preko toga da su rešenja stihijska, da su spora realizacija, da rešenja nisu adekvatna, mi ne možemo glasati. A bit ćemo srećni i bit ćemo prvi koji ćemo vas podržati i sa zadovoljstvom podržati one zakone koje barem u nekoj meri prate novi vek. Hvala.